Ja sam bijeli, igram B3. Tipa ova. B3, da vidimo kako će igrati. D5. Ja lovac na B2. Lovac F5. Igram E3. F4. Tu bi mogao sad igrati jedan Aljehinov potez, koji meni nije nešto posebno, ali... A to je lovac D3. Ali u obrnutoj poziciji. Sad ne znam. Ajde, dobro, da vidimo kako će, šta će ispasti. Igram ovako. Znači, lovac D3, CD3. I sad imam u toj partiji igrao čak D4 kasnije, što meni pogotovo se baš ne sviđa. Ali dobro, ja sam njegov fan, pa ću to izdržati. Da vidimo na što će to ličiti. Aha, znači on to tako. Pa dobro, ja ću top C8. Igram prirodne poteze, pa ćemo vidjeti šta će biti. On će vjerovatno A3, skakač B4. Dobro, ja ću tu. Da vidim da ću morati skakač D4. Dobro, ajde, tu ću. Tu ću, znači on neće za sada to. A ja ću tu. Dama G3. On je, mislim da je izvorna ideja D4 pa skakač E5. Pa onda ovim konjem negdje izvrti dalje, van tih događanja. Čudi me da nije skakač B4, da me tu malo nešto pokuša ugroziti. Da vidimo sada. Sad ću ja skakač na E2 i... Zanimljivo. Kako će on tu? Znači, ja želim igrati pozicije koje nisu teoretske, jer to je ovako šansa neka da se tako. Sad ja mogu to uzeti, a mogu i to ne uzeti. E, dobro, to ću ja uzeti. On uzme tu, ja šah. On uzme damom. A ja uzmem tu. I sad kad uzme skakač na E4. Dobro, nije to jasno izgleda. Nije to jasno, odnosno to je nejasno. Sada na CD. Mhm. Dobro, ajmo tu. Htio bih izmijeniti ovog skakača. Usput nešto otvaram lovca i eventualno F5 pa top C7, otvorena linija. I tu se može nešto možda i događati. Aha. Znači, ajde da vidimo šta će biti s ovim potezom F5. Kao što sam rekao, znači ideja je top C7 glavna. Na C7. Ovo je skakač, tu nije loš uopće. F5, ja sad prijetim u nekim varijantama na top C8 uzeti, pa na E6 uzeti, pa možda i na F6, pa ako vam se zezne nešto. Aha. Aha, tako je on to osmislio. A ja ću to osmisliti ovako. Da vidim džeće, jer uzet ću na E6, uzeti ću na E6, tako je. Skakat će 4, pa moram to uzeti izgleda.
Šta je na top F6? F6 uzmem na F6, dobro. Vidjet ćemo šta će biti od svega toga. Uglavnom, malo je relativno komplicirana pozicija, tu treba malo razmisliti. Jer tu ima i neki F7 u nekim varijantama. Znači, ako bi on tu uzeo, možda ja to mogu uzeti. Možda mogu, u stvari, da. F7, pa kad on uzme damom, pozmem tu, postajem u ovaj, opa, to je nešto stvarno sumljivo odigrao. Ovako, kako ja vidim, to je za predaju. Sinko moj, to ti je za predaju, baci to. Eto, bacio je. Pa, tako, zanimljivo, nije se snašao. Nisam baš nešto pretjerano zadovoljan sa ovim. Ovo kad sam uzeo na D3, znači ovaj FD3, to ne znam da li je to nešto, ali ima nešto u tome jer mi brani vrlo važno polje E4. Kao što se vidjelo sad sa skakačem, to mi je branilo to polje. Ok, eto, ja vas pozdravljam, tako jedna analiza, bilo je tu svega sad u zadnjem, ali mislim da u svakoj poziciji ja stojim bolje. Ok, pozdrav do sljedeće partije, do viđenja.